kapu. Da. Ona se naoče. Ima belu košulju. Tako je, pošteno. Ide na sudbinu. Hvala se za pisao. Aj, ovaj da bi to vajte. Tako neko je samo priklađen, najbolje. Hvala Bogu nisu. Ne, ne, niko ne. E, sad da vidimo, od tih 8 beba, koliko je bata, koliko je sekta? Da, Maja, koliko ima. Znači, prva beba je u petitu. Da, o. Prva rođena beba. Nešta nazvanja. Kako se kaže, moje rođete, moje rođete, što vide bebe. Srećna nova godina. Hvala, hvala također. Dobar dan. Možda da slikamo. Srećna nova godina. Možda da slikamo, trudite kad bude, posle kad bude delio. Vi ste se porodili? Noćas. Srećna nova godina. Hvala. Kako se zove prva beba? Trebalo bi Dušan, a moj suprug kaže Novak, pošto je u novu godinu. Je li to prva beba u novu godinu? Jeste, to je prva beba. Drugo, to će bude suprotno ime. Tako ja, ja sam prvo teo da me zovem Vuk, da duše mu ima Darka, pa je morala drugo da bude Vuk. Pa da. Dobar dan. Srećna i vama nova godina. Sve najbolje. To je druga beba i to je devojčica, tako? Vi ste devojčica, dobro, da. Kako se zove devojčica? Ne znam još, baš. Kum će da odluči, ja? Pa je bio noćas, tako da očigledno još dok razmisle, dok se dogovore, tako. A ona se prodila noćas? Ona noćas, da. A bebe? Juče, bebe su... Neka, neka, lavica bude i ugovor. Dobro, vidi se. Sust, neko me je obvezno pošalje, da bude da bi bilo Dobiješ. Hvala se da vam pobedite pred njima, znači ovako... E, ko je vaša sad? Pa devojčica nešto... Ono tamo, pa ne vidi se. Crvene čarapice. Pa kao, kao drži, drži malo. Ovo ja sam crvenim čarapicama nešto, devojčica. I sad stavi kod majke... A može li ona da uđe malo? Najbolje. Ali su i kao sada se bila. Pa kaže sve... Lepo sam pitao ja. Ovo je naša. Hoće li da zapeva malo ili... Jel pevala do sad? Evo je. Odlično, bravo, super, neko živi zdravo. I ti još da se živi zdravo.